Gledaj, ako treba neko da donese dah mora ovde, i ako treba da nam prija, i sad čak i da nemamo taj pesak, da možda se valjim malo taj pesak. Tu je, čućemo ga. Sve je tu. Marija, lepša nego ikad. Vidite kako, jao, Bože. Jeste, kao lutka. Gledaj, viš, ti ima tu nešto, to sve i porodice i to i sve. Ja, najčinstvo ulepšam. Dobiješ neko kilo, ali dobiješ i nešto, razumeš. Tako je. Čak da povuče majicu kad smo kod kila. Ajmo mi tamo gde sam ja poželao, onako još u sredinom ove emisije, na Mykonos da vidimo. Ne, lepo je sve, sve je lepo. Sve je lepo da se razumemo. Ne priznajem dok ne vidim uži. Ali Mykonos, ne, kažem sve ovo drugo lepo. Ali Mykonos. Ko je drugo? I Mario Mikić. Pa mislim ove druge destinacije. A to? Subjektivno. Idemo, čujemo malo pesme, onda pričamo o novom hitu. Kažu, novi letnji hit. A da se... O, pogledaj. Budi sebi prioritet. Ne, samo ti kažem. Evo sad, znaš šta, da te sad ne gledam ovako kako izgledaš i kako sam se otvorila oči skroz. Neće zameriti ove što isto... Otvorila sam oči zato što sam malo zalepila trepavicu ovako pa me bočaje. Ej, rekao bih kako dobro, stvarno fenomenalno izgledaš u ovom spotu, ali fenomenalno izgledaš ovako uživo. Pa hvala, malo smo se trudili, malo više. Znaš, oni mali kad ga pitaju kako će u školi, pa dobro, da ne radim ono što najviše volim, to je da klopam i da spremam i onda sam se malo potrudila. Neka. Odlično si ti kažem, ovo izgleda kao milion dolara. Kad si mi malo pre rekla, kao išao sam u Zagreb, koliko smo se trudili oko ove koreografije, imam utisak da si nekako to malo i zakomplikovala, što bi se reklo, organizacijski postavila konstrukciju koja je vrlo onako regionalna i tako ideš prema ovome što treba da izgleda kao novi projekat, kaže on, ja, Boga mi je i projekat, koliko se tu snage i volje uloži. Jeste, stvarno, ja nisam, prvo kada nam je zamisao, na početku bila da džuskam u spotu. Ja sam džuskala jako davno, to sam negde čak i pričala kod pokojne Ksenije Pajčin i onako, bila sam mala i bila sam i mezimica i stalno me mama vodila na džuskanje, ali odbojka je preovladala i ostalo je meni tog ritma i svega, ali jako dugo nisam džuskala i nešto pratila, neku koreografiju da me i neko tu priča, da imam ja ritma, ali... I onda smo išli u Zagreb, bili smo tamo čak 3 dana na svim tim probama sa... Da pozdravim Diego i Tino. Diego je dečko iz Brazila koji je radio celu koreografiju i režirao sa Milošem Šarovićem. I mnogo je ovo sve zahtevnije nego što zapravo mi samo vidimo ova 3 minuta. Cijel spot je koreografija i svaka ova scena kada se pogreši, bilo ko da pogreši, čitaj i ja, ide iz početka. Jer ovi ljudi su profesionalci, onda ja kao dođem sa nikom, što sad? Ali smo na kraju, lepo sam ja to iznala na kraju kada gledam i sad mi je kao, znaš, kao sam mi to lagano, mi kao nos na dan, dva, sve znam, ali kad sam prvi put videla koreografiju, ja sam njih gledala, ima čak i snimak na Instagramu, ja sam ovako stala i onda sam shvatila i rekla sam, čak sam napisala da svaka čast svim mojim kolegama kad imaju turneje, pa džuskaju, pa pevaju, pa kostimi, pa to džuskanje, pa kao, znaš, još kad ti sklonio gledalo, pa ti ne znaš gde se nalaziš, da si levo, da si desno, ko je oko tebe. Čekaj, možda si zaboravila, sam vodio emisiju Plesom do snova, tako da sam svaku emisiju igrao drugi ples. Ali dobro, hoću ovdje da te pitam, zašto Zagreb? Je li ima ovdje neko ko može da... A Brazila. A ne kritikujem, nego pitam. Ima puno ljudi, da, ali eto, meni se Diego svidio i zajednički prijatelj nas je upoznao i divni su mi i prosto su onako prihvatili pesmu i svidjela im se na istom energijom kao i meni i onda smo tako eto odlučili, prvo su oni bili u Beogradu pa mi u Zagrebu i onda smo odlučili da sarađujemo i da napravimo nešto, eto, za moj prvi izlet u ovo sam... Želela njih i stvarno ostalo je i prijateljstvo i nezaboravne stvari sa snimanja i eto tako, svašta nešto pomalo. Da, ali si autor? Da, naravno. Vuksa, znači Vuksa Lexington? Vuksa, autor jeste i potpuno se, opet se ponovila priča kao za jul, mi spremamo ceo album koji je onako pozamašno već gotov, ostao nam je deo da snimamo spotove i još nešto u studiju, ali i kao, ej, imam pesmu, baš je onako letnja, kao, ja kažem, ali spremamo 9 pesama za oktobar, ne znam šta ću. Ja sam čula Mykonos i meni ostalo, da meni je to mene vozi, ja to volim. I rekao, ma ide Mykonos. I tako da je sad, eto, ovo stvarno slučajno se desilo i malo onako izletu u leto, u plaže i da,
Onako, žela sam pesmu koja će onako kad slušaš da ti, da ti prija i da ti onako probudi neki ritam u tebi, a ovaj, dok ne dođe album, da ćemo da plačemo, ali polako. Da. Red ovoga pa red onoga koji je u životu. E, čula sam, obzirom da smo mi tebe upoznali sa tom pesmom koju je Minel, kako se jeste, zove? Rano, da. Ovaj, to si obradila, napravila cover i onda si odjednom ta pesma se ponovo vratila. Čuo sam da je i Tonči Huljić to čuo, pa ti je poslao pesmu koju je uradio, kao evo ja sam čuo da ti to tako pevaš, meni se to sviđa i evo ja ti napravio pesmu za tebe. Tako bilo? Yes. Hvala ti na tome. Da, tako je bilo. Ja isto želim se zahvalim Tonči da ga pozdravim opet ovom prilikom. I tad smo bili u Zagrebu, ja sam u Zagrebu stop više. Znaš, što ti je prvo bilo kao sad samo, kao 2,5 sata. Bili smo u Zagrebu, snimili smo pesmu, pesma se zove Šta je život, koju je potpisao Tonči i mislim da me onako skroz provalio, što se kaže, isproducirao na najbolji mogući način. To, mislila sam duže će trajati, ali on je meni samo, to je ovako bilo, samo daj sad ovo, daj sad ovo, daj sad ovo. Dobili smo emociju, dobili smo, mislim, vidjet ćeš kad bude došlo vreme, ja mogu malo posebno, možda ti pustim. Ja sam čuo tu pesmu. Eto ti. Kako? Pa lepo. Gde? Vuk sam i pustio. Vuksanović. Razgovaraće kad posle. Šta sve čovek neće uraditi za delo, a? Ne, pričali smo o novim pesmama i bla, bla, i onda mi je puštao neke pesme. Šalim se, da, pesme... I jako je, jako fenomenalno. Jel da? Ja da čekam da podelim sve što imam sa svojim publikom. Ovo je samo bilo onako da malo džuskamo zajedno. Pesma Tončija baš jednim delom teška, drugim delom... Da. Dobro, u oktobru sve izlazi, ili tako? U oktobru izlazi ceo album, da. Sve izlazi u oktobru, svih 9 pesama. I hvala Bogu da nisi pustila sada u ovo vreme, zato što ima toliko pesama u jednom trenutku da stvarno ne možeš da pohvataš ko je izdao. Da, ne znam što to da, sve mora sada. Iskreno, nama je bio plan da to nešto ide sada, ali smo se dogovorili pre, ima više od pola godine, da nećemo to izdavati sada, da ćemo ipak sačekati oktobar i zbog ekranizacije i zbog svega, da kad ide prvi album, da ide sve kako treba. Sve će imati spotove. Da, jeste. Tako da, ja stvarno jedva čekam. Ja, bukvalno, osim za svoju porodicu i publiku, ja živim za to. Sad vas je 4? 1, 2, 3, da. E, vidiš šta ti majčinski mozak. To nespavanje je čudo. Da. Čudo. Ali dobro, ima svojih prednosti, što? To nisam trudna. Tu smo. Šta to znači? Onda bi leto više nastupi ili više... Nastupi, ali između svega toga ne znam kako, ali evo kao i do sad moramo da završimo spotove i da završimo, što to se kaže, da zaključamo te pesme, tako da potrudit ću se, daću se od sebe. Mislim, moram. Tako je, kako je. Beovizija kao takva, ona je bila nekako odskočna daska za širu prepoznat. Pa ja to nisam stvarno očekivala, da, ali eto, ljudi i dan danas pričaju o tome i o toj moje pesmi, isto koji potpisuje Vuksa. To je jedna stvarno prelepa pesma, ali ja onako nekad kao na nastupima kao, pa znaš kao spore, kao sad ja da pevam baladu, došli su tu ljudi da se provedu i onda kao, e, jel može kao, jer stvarno me oduševi, jer neću kao, znaš, ipak ajde pevamo nešto brzo, ajde svašta nešto. I onda kad otpevam to, devojke sve opet u glas, tako da sam odlučila da više nikad ne preskočim. Tako je. Kako ide otprilike? Zašto sreća moja sada tebi smeta, ali mnogo lepše. Mnogo bolje kad nizam. Sam malo navela si nas da razmišljamo i o toj pesmi. Čekamo te u oktobru. Dobro. Hvala ti puno što si došla danas i... Što si kažete, sad nisi baš najzdravija. Inače nisam baš najzdravija, ali sad ovako fizički. Nije idealno zdravstveno stanje. Ne znam kako ste si rekli, laringitis. Neki laringitis. Da, ali eto te tu kod nas. Zahvaljujemo ti na tome. Hvala vama na pozivu. Slušamo Mikonos ovih dana do oktobra, preko leto. On sad će bolo u okolima na putu. To. Aj malo da manijačimo pred kraj ove emisije ili za kraj. To je moja autobiografska. Manijačka. Da. Pa šta hoćeš? Pa šta se smete? Nisam ni mislio da je neka ženstvena. Pa jel' smo iskreni ovde prema sebi i prema gledocima? Tako je. Da ja pravo kažem nešto iskreno. Nema teško da me nerviraš sa pred kraj. Ne vidim, čekaj, sad ti kažem. Prvi put si u naletu ovog novog serijala kod nas u emisiji. Video sam kad si se po tonalitetu.
zagledala, ali pod libelu je se. Nije žena je moj broj skroz. Ne, ja nazva smo se odmah. Ti nisi bio tu. Propustio si. Prostata i to. Menijak za kraj emisije. Vidimo se. Što si reći? Ništa, ništa. Doviđenja, laku noć. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.